Međedić Gricko, radio sitkom na B92. Orion Telekom s ponosom predstavlja radio seriju Međedić Gricko. Evala, neka su nas izbačili iz škole. Ko se još u ovoj zemlji od škola lebana i... Ti si kriv, Gricko. Duvao si moju robu na času opšte tehničko. Ti si kriv, Slađane, što si Džižu donio. Da ti nijesi donio, ja ne bi duva. To ti je jednostavnost života. Šta ćemo sada, Grile? Nemamo ni kučeta, ni mačeta. Nemamo ni osnovnu školu. Nemamo više ni Džiđa. A zato imamo para koliko hoćeš. Kakvih para? Umro mi bogati striko u Oklahoma. Striko je isto medved. Međed. Međed. I baš je tebi sve ostavi. Kakav flash. Čim sam načuo da će da nas izbače iz školu, iznajmio sam stan u elitnom naselju na periferiji grada. Gricko, ti uvek misliš u napred, nikad u nazad. Evo je i adresa. Miškovića i Beka 13. Miškovića i Beka 13? Je li to daleko? Pojma nemam. To je neko novo naselje. Ono što su oni tajkuni napravili. No, ima se, može se. Pozovi taksi, Slađane, evo ti ova vizit karta. Ja ne mogu sa ove šape po mobilnom da pritišćem. 666. Čudan broj. Gricko, niko se ne javi. To ti je neko udruženje DC. Dao mi Milojko broj. Reče da je čovjek lud, ali pozna. Bivši joker, a sad nema leba da jede u ovu državu. DC, taksi služba, vama na usluzi. Svadbe, rođenja, ispreće i sahrane, vozimo dok se ne umorimo. Molim vas, jedno vozilo... Ja samo jedno vozilo imam. E pa to jedno vozilo, ako može. Ne može. Trenutno sam u Hvaru, a mogu od Dragana da pozovem Viču, ako to nije problem. Uliće dolazi? Ne znam, Gricko. Ovaj nije baš čist. Pa uzmite taj od tog Dragana, ako nije problem. Problem je. On ne voli kada mora da pozajmi auto nekome, a posebno meni. Stanka je da ga ne sklupam. Kužni su grado, ja sam prilično nervozan, eto juče za malo da ubijem jednog čovjeka, taj se posle žalio kao prošao na crveno svjetlo, pa idiot je. Slađane, poruči mi ti taj taksi. Gricko, ovaj čovjek je na teškim drogama. Daj ga meni vam. Alo, alo, u čemu je problem? U državi, medvede. Međede, kako znaš da sam Međed? Rečeno mi je da će me narkoman i medved... Međed? I Međed zvati na ovaj broj da ih prebacim na adresu Miškovića i Beka 13. Ko vam je to rekao? Dragan. Ovo je teško poremećen. Jel možete onda da dođete što pre? Žuri nam se u novi stan što sam ga iznajmio za nas dvojicu, Slađana i mene. Bez brige, ne boj se, neću ti ništa, dolazim za 5 minuta samo da kupim piće i cigarete. Taksi je otiša dođevo. Gdje mi živimo, Boga? Ne vredi se žaliti. Vidiš, meni je, Gricko, dovoljno ovo malo neba iznad mene, čaša hleba, parče mineralne vode i ja sam srećan. Dobar dan. Fantastičan dan. Vas dvojica ste zvali za Miškovića i Beka 13. Jeste, mi smo. Kako vaš glupoci. Je li vas Dragan posla? Koji Dragan? Što ste mi nešto poznati. Kao da sam vas već video. Bulevar možda? Lijepo su ga sredili, nema što. Spori ritam. Mi bi brzo da stignemo ako može. Samo ovo ožde će vas kupio koštati. Notorne narkomane ne vozim, samo medvede. Međede? Nije notorni, no i obični. Onda upadajte. Čekaj nas dug put. Mnogo pitanja ću vam postaviti očekujući da na njih i odgovore dobijem. Gricko, ja ne bih ulazio kod ovoga. Plašim se. Ma što nam može? Vidiš da je sita.
Ako nešto pokuša, raščetvorit ću ga, unilazimo na moju odgovornost. Dakle, hoćemo li ili nećemo li? Hoćemo li. Klima uređaj ne radi, žalim slučaj. Nijesam ni očekiva. Muzika po želji. Ako može, Smells Like Teen Spirit od Nirvana. Ili Stairway to Heaven u Cepelinu. Imam samo ovu kazetu. Malo mozak probija. Meni je cool. Pravi flash. Deco, jel volite brzo vožnju? Slušanje besmislene radio serije Međedić Gricko omogućio vam je Orion Telekom.